problema. Ivana Stambolića, mi smo se približili potpuno skoro do detalja, se složili sa onim što treba promeniti ustav. I sa Ivanom Stambolićem bi se verovatno na tome i završilo, jer on je iskreno verovao da je to problem. On sam imao svest o tome da je nešto drugo problem. Jeli? Milošević mislim imao tu svest. Tad još nije bilo izdiferencirano da je Milošević, da je Ivan. I kaže, sve to što mi dogovorimo i zaključimo, onda sa to Milošević ću da on ispropagira i stvori uslove za sprovođenje. Ja mislim lično da su i Dražo Marković, i Pera Stambolić, i Ivan Stambolić bili ljudi koji su iskreno mislili da će se na ovoj stvari, na ovom stvar završiti, a kad se to završi u Srbiji, onda će se drugčije razgovarati sa drugim. Ali to nije moglo biti u redu iz prošlog razloga što je u Srbiji već 87. godine došlo do jednog loma. Dakle, neslaganje i frakcijskih borbi zato što i jesu bile frakcijske borbe za preuzimanje vlasti u samoj Srbiji unutar pojedinih grupa, a istovremeno se to je ta takozvana osma sednica, istovremeno se dešava da onda na krilima te osme sednice dobija zalet sav taj centralistički i nacionalistički, na kraju krajeva, program. Zaista ne razumem zašto mi stavlja tu inkriminisanu reč liderstvo u krivicu. Ja taj problem nisam ni prema Dušku imao, niti prema sebi sam. To vam je stampedo, a logika stampeda je onaj predvodnik stampeda. U nekom trenutku, jer oni iza njega ne vide, on vidi da ide u ambise. I on počinje da koči sa sve četiri noge, ako je reč o krdu. Ali stampedo nestaje i njega pregazi. Ko je protiv predloga? Neka digne ruku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 protiv. Ja mislim da su 2, 3 čoveka imena o kojima smo govorili u tom smislu pregažena, a Milošević je nastavio stvar da vodi uprkos ambisa. Pošto smo mi imali od 80. godine stalno ispomoć sa jedinicom odredom jednom na Kosovu i bilo je neki operativni radnika, tako da smo mi imali uvid, ovako normalan uvid u informacije o tome šta se dešava. I pored tih na Kosovu uznemirenja koje je bilo i demonstracija, počelo se javlja na tim njihovim mitinzima da oni treba da objasne to celoj Jugoslaviji. Mislim da je to bio jedan probni balon da se ovako malo proba da li to prolazi, ne prolazi, onda je prozivan i Novi Sad, Vojvodina, i mi smo očekivali da će oni to doći, jer smo znali da je to rešeno. Apsolutno je čitavu tu akciju pomagala i usmeravala režija politike srpske. Istine! Plašite se! Istine! Dolazi recimo i Šešelj koji nije Srbin sa Kosova nego iz Hercegovine, koji je korišćen od Tuslova. Dolazila je ova, kako se zove, pevačica Olivera Katarina i šta ja znam je to sad. Znači, korišćeni su svi mogući koji mogu da zapale ovde situaciju. Zašto da rastu? Pa nek demonstriraju. Pa nije dobili podršku, pa nije dobili.
Što bi mi sad rasturali? To nije bilo primarano odnosima koje su među nama vladali. Demonstriraju, ali nećemo usvojiti, neće se prihvatiti. I posle je išlo to već drugim putevima, ali za rasturanje te demonstracije mislim da nije bilo osnovu, ja sam nisam bio za to, ja ne znam šta je Pinki rekao, oni nisu imali naređenje da rasturaju, nisu imali, to je tačno. Bilo mi je logično da to nije trebalo da se radi. Nije tu bila takva situacija da trebalo mešati. Bilo je meni jedno pitanje upućeno, šta da radimo sada? Šta hoćete da radimo? Mi držimo ovo situaciju, ima neki, pa ne, pošto je tako, stanje nije dobro, ali mislim, mi držimo to. Tako da, to je više kao možda pitanje bilo, ali, jer su imali političari dileme, šta je, gde, dokle i tako da. Mislim da je to dobar potez, da nije urađen. Što se tiče snaga, to je moglo da se uradi lako, jer, apsolutno. 9. jul 88. godine predstavlja početak političke kampanje koja će trajati puna 3 meseca. Mitinzi istine ili antibirokratska revolucija, kako su mediji bliski Miloševiću nazivali ovu kampanju, imala je 2 cilja. Prvi, izvršiti pritisak na jugoslovensko rukovodstvo i izdejstvovati ustavne promene kojima bi se pokrajine unutar Srbije de facto ukinule. I drugi, ostalim članicama federacije staviti do znanja da je Jugoslavija jedino prihvatljiva ukoliko je pod apsolutnom dominacijom Srbije. Oštra reakcija ostalih članica federacije na ove događaje u početku izostaje. Ističe se utisak da poruke sa ulica vojvođanskih naselja u početku nisu bile razumljive svima, ponajmanje onima koji su u mitinzima učestvovali. Ovo je sve počelo zato što pokrajinsko rukovodstvo se odvojilo od baze. Počelo je od 65. 66. godine, kada smo istinu rekli da su izbori pacifikovani za više organe.